Pa to je nova, nova, ona će sama da radi. Hoće. Saš vidjet. Ja sam iskopala. Ma, voli kaj rukavice vlade, zagrije. Pa ne znam. Ti mene snima. Pa ja ideš da... Šta, gdje ideš ti? Idem da kopam bunariju ti. Ej, bunariju. Pa da nije rano. Nemoj lako, ma. Matora. Ej, matora. Ja, ja, ja. Ja, nije rukavice. Pa što će, eto, rukavice tu. Evo je. Desno. Lijevo. Oba dvije uzim. Hajmo vamo, ja. Hajde. Uda ovo patranijeta koga. Jovo. Hej. Ovo je sa štapom pao. Pa jo, jo. Sad ćeš ti posijati, to ima da rodi ko. Samo će ovu redu. Hajde. Što mi ne ponesu po stolici. Što će stolica, ti si pošla da radiš, nisi da sjediš. Ma kak' je ona mogla? Ha? Ma kak' je da radim? Čuj. Ne mogu. Kako ne veriš? Ej, šalci mu ne valja. Ej, s rukavicama. Pa jel se sije to s rukavicama? Moram ću ovdje. Hojdu dok li hoćeš. Šta to znači za suncem? Za suncem. Da bolje rodi, baj. Aj, je. Kako nas je? Pa kako god posiješ, valjda će nići. Aj, je. O, tako, nemoj puno. Da ne bude gusto. Jo. Ako će. Ovo, plako ti, ne može urti. A šta ti je to tu? Ovo su dvije bundave, nek stoje. Ej, bundave. Neće ja njih kidirat. One će biti vode. Uh-huh. One će vode biti, iće doli ili gore. Negdje će ići. Ne znam da kako tebe žena sijao. Nisam ako nikad sijala gore, žena kuća. Pa sve je novo, to će otići uz ovo. Ako ne bude kiše, neće ni roditi, jel? Neće, niće. Neće, poniće, ja. Mene, gore, kad me snimaš. E. Pa zbunila si, ne znam kako ću. Pa je lijepo, bo. Jovo, eto, vidiš. Malo pomalo, malo pomalo i... Treba vidjeti gusto ni rijetko. Ne znam, ja ti znaš, ti si. Nisam ovako sijal. A nisi tako? A nisam kuća. Mm-hmm. Samo ćeš od... E. Dok, ne mogu. Ne mereš? Evo. Što ne mereš? Ne mogu, mogu. Nisam dobra. Evo to hoće, mačak ti pomogne. Mačak ti pomogne. Hajde moću, pomozi neni, lopove. Pa, ja. Uj, sporo ti to vama siješ. Oj, ne mogu na to. Ej, ne mereš na to. Ne mogu na to. Ako ću vidjeti, bi voljao, nek še je tako. Joj. Gdje mi vala i ti dosađu i dede, ljubite moja i to moja. Hajde, dete, još malo, jel? Niješ ove druge, Gora? Pa trebaš malo kopati. Posiješ sve i završiš. Hajde onda da završim ovu svu jenu. Znaš? Ja, ja. Ovu jenu da završim, neću te gore. Evo. Pa tu ti je dosta za jednog od toga. A sad, ja. A hoš iz druge strane, jel? Pa ja, nizam s obje strane. Pa jel, tam jedno vam, na preskok, jel?
Hajde, uzimaj motiku. E, treba se ono malo donijeti. Ona je dobra, velika. Ne znam kako će. Oj, pa mehko ti, Haman. Dobro vam da. Zato se nakopala ovdje da bude malo bolje, znaš. Ja. Neće biti gusto. Pa jes bolje kopala kad si bila mlađa, jes? Jo. E. Jes ti bolje. Jes ti bio bolje. Ovo ću poram kasnije. Ako se ne treba, ha? Tu. Jo. Sad da vratim gora. Sad je Haman malo tvrđi. Tvrđi je pa ja. Zakušila. Ali bila sam ja snimala da si ti ovo radio. Lakše bi bila. Jovo. Nikad nako si ja. Ej, nisi. Ima vod da rodi ko. Mene rodi sve naopako. E šta ti je ovdje? To je grošak. Ej, grošak. Grošak, pa luk. Znači ovo je tvoja sva bašta, jel? Evo imaš i luka, jel? Pa šta sad? Sad ću da ovo napravim, budem kanal i da posijem kutu. Evo ovako. Ima brate busena. E. Ovako ovo. Dozgova. Kavić kanal. Ovako se ne zalije. A šta ti je ova konzerva gora? To da se ne urekne gorča. Aha. Eto ti. Babi je gorka. Ja. Hvala, ja to umočku. Da na nju znam. Ja. Eto, dobra ti motika. Dobra ovo meni motika. Jel da? Najbolja, navikla na nju. Ja. Sad će polako ovdje počet sijat. Moram se malo odmorit. Pa ti se što opaš, Haman? Ne mogu, bo. Moj dje. Ovdje što bi... Pusti. Busi, haj vrtić pa ćemo moći kom zagrnuti. Ma i ovo. Imam bunarije, hek, ovo. Istra nema drugi. Ima ga, ja mislim, još jednu ovo. Džensko. Radi je bol, vjerom ko ne ima. Jel de? Ali se ne ovo. Ako Bog da ne tiše, bit će dobro. Evo snimam be iju kako ko psije. Čuš da je Pepa opao na kurva. Lasica. Ali ne mere, Haman. Ne mere da je kopao, slabo. Ja, moraš ti 70 godina kopat. Koliko imaš ti godina? Ja, oko. Pa i ne moraš ni sijat. Koliko? 75? Pa ja. Pa ja. 49. godište. Koliko je? Pitaj koliko je. A nikad ovako nisam sijala, vidiš? Pa hajde, samo si. Možda će i rodit, otko zna. Ma ja volim. Eto moje bahče, budi me. Pa imao, vidiš luk. Eto, tada ja nalukte. Evo
Pa, toliki? Na pijaci. Pa narasti. Na pijaci. Pa nema, ovo će biti. Tvrdo, ba nema. Kiši. Hoće li biti vida kiše? Hoće, utra. Sutra, ako vola. Evo. Hajde, hajde, požuri to, završi i... Ha? Pa nemoj vika stane. Eno ga, pogazi luk, gledaj. Ko? Mačak. Eno. Ko stano to? Eno. Pst. Uvijeće te. Čime? Čime, moja mačka. Aj, ne, Eno, vrat. Opet, Boga mora hitra. Gdje, ufate. Uješete, uješete, Boga me. Uješete. Smiješ ti mi da? Smiješ ti? Gdje priđemo malo, pa nije... Nije krokodil, pa nije... En, ovdje, pet zdrobija te luk. Eno. Hajde, ja završila, hajde. Pa treba se odmoriti upola. Hajde, reci, alhamdulillah. Hajde, reci. Alhamdulillah, da boda, da rodi, da zdravi. Tu. Živi, svi bude. I gotovo. Potrošimo, gdje ona, gdje se? Eno, ja znam. I ovaj gore. Čekaj, da vidimo, tako. Ja smo otkrivi, mora se šta opa sa njom sad. Mora, idem, ponesi kesova. A jesu ovo tvoje, Neno, kokoš? Jel? Jesu ovo tvoje kokoš? Ej, nemaš kokoši. Kako? Tu, tu. Eto ti. Neko mi stoji kasnije. Jovo, eto, to je tu. Dobro, alhamdulillah. Ništa. Možda će biti.